više ne može živjeti. Kada ste shvatili, ono sad kao život i priključenje vojnika Svetislava Goncića, kada ste shvatili da trebate da se uključite aktivno u političku utakmicu i zašto ste odabrali baš pa interesantno srpsku napravdu? Da, upravo zato što smatram da su oni praktično vesnici te nove Srbije i buduće Srbije. Ja nisam politički aktivista, niti sam u stranci, niti sam politički aktivan. Ali zalažem se za nešto što smatram da je čovečno, da je ljudski. Volim svoju državu, poštujem je, hvala što smo dobili svoju državu. Ne bih, sad kažem, malo mi je zabavno, ali da nije Hrvati i Slovenaca hteli se da se ocepi, mi bi ostali dalje u Jugoslaviji. Da, Milo Đukanović nije ocepio. I Crnu Goru. Mi ostasmo sa Crnogorcima smo se zadnje izljubili. Dakle, o tome se radi. Prvi put smo imali priliku da biramo. Ja sam izabrao. I smatram da je to pitanje, to više ni političko pitanje. Ja biram nešto za što duboko verujem da ćemo izgraditi jednu novu zemlju za našu decu i za naše unuke. To je najvažnije u suštini.